Evo, poštovani gledalci, verujem da je moja koleginica Emilija Radičević već ispred Vukove škole. Dakle, danas je, kao što znate, kraj školske godine i za osnovce i za srednjoškolce. I da vidimo kako oni doživljavaju ovaj završetak, neki prvog razreda, neki možda i stariji. Ema, da li se čujemo? Dobro jutro, Suzo, dobro jutro svim našim gledalcima. Evo, danas se završava školska godina za srednje školce, isto tako i za osnovne škole. Deca su uzbuđena. Ja se trenutno nalazim u dvorištu Vukove škole. Mene vežu lepa sećanja za ovu školu, jer je ovo ujedno bila i moja škola. Ja sam ne tako davno išla u ovu školu i sada se pored mene nalaze đaci ove škole sa kojima ću da razgovaram o ovom poslednjem danu u školi. Evo, reci mi, na primer, šta je to što će tebi da ostane u sećanju nakon ove školske godine i koji si prvo razred? Ja sam šesti razred. I šta je to što ćeš ti da pamtiš iz ovog šestog razreda? Pamtim kad mi je razredna spustila osam izvanja na četiri. Dobro, evo čega ćeš, na primer... Čega ćeš ti da se sećaš? Ja ću da se sećam toga što nam je razredna smanjila ocenu iz vladanja zbog devojčice. Dobro, je li ima neko drugi ko će da se seća nečeg drugog? Ja ću se sećam to... ništa. Dobro, kažite mi, ko će da mi kaže sada, koji vam je bio omiljeni predmet? Meni je omiljeni predmet istorija. A zašto istorija? Šta voliš u istoriji? Pa, volim istoriju. Voliš datume, voliš likove iz istorije? Datume i likove, da. Dobro, a ko će da mi kaže, pošto sada sledi letni raspust, kako ćete da provedete letni raspust? Pa ne znam, možda ćemo ići na more ove godine i pa lepo ćemo provesti. Ovo je letni raspust. Dobro, šta ćete još da radite za letni raspust? Hoćete li da čitate neku lektiru možda? Ja na bazene ću. Pa ja sa letni raspust neću da izađem iz kuću, zato što neću da položim odlično, tako mi je majka rekla. Znači... će sedim kući. Dobro, a hoćete li možda... ići ćemo u gradu i ono. Možda ćemo na bazenčić. A hoćete li možda da pročitate neku knjigu? Ne. Pa moramo... zato što su nam... tako... dobro, ajde da vidimo, na primjer, koji vam je... u sećanju, zato što je danas Dakle, zaista nešto se desilo sa internetom, pretpostavljam, i inače ima problema ovih dana zbog ovih grmljavina i zbog ovih olujnih vetrova, šteta, velika šteta, jer deca su najbolji sagovornici, oni su toliko iskreni i u svojim pričama i u svojim emocijama, da zaista mi je žao, poštovani gledalci, što je došlo do ovih tehničkih problema, no mnogi među vama znaju da juče jedan deo grada nije imao ni internet, ni kablovsku televiziju, i to do jutra skoro. I ja verujem da je ovaj problem sada upravo nastao zbog toga što je olujno nevreme i od pre nekoliko dana, a i juče, koje je kratko trajalo do duše, ali evo imamo sliku. Da li imamo sliku? Ja na jednom delu ekrana vidim sliku, no nemamo kompletan signal. I da. Da naučite, ko će da mi kaže? Ajde, jedan po jedan. Istorija. Nastavnik nije bio fer, meni je rekao da ću... bio je stiv. Kao da ću... ne, nego... Dobro, a šta je tebi bio problem? Bio mi dosta problem matematika. Zašto? Pa nekako nije mi bilo nešto mnogo jasno tu. A dobro, izvukao sam 4, to je bitno. Meni fizika. Prosto ne idu mi prirodne nauke nikako. A tebi više idu društvene nauke? Da, najviše istorija i geografija. Super, je li ima ovde neko ko je umetnik, ko voli likovno? Ja sigurno. Aha, ajde. Ja volim likovno zato što znam da crtam. Aj, volim nastavnika. Jel imaš neke radove? Jel si radila nešto zanimljivo?
Čitala sam knjigu, čitanje knjige, sjećam se kako se zovu, ali... A je li ima ovdje nekih dobrih sportista? Ja treniram MMA i futbol. I ja. Ja treniram futbol. Ja treniram odbojku. Dobro. Dobro, lepo. Eto, dragi gledalci, imali smo prilike da razgovaramo sa šestacima. Oni su završili šesti razred osnovne škole. Raduju se letnjem raspustu. Videli smo da imaju različite profile, različite želje i različite sklonosti ka različitim predmetima. Tako da pozdravljamo ih sve, Suzo. Hvala, Ema, hvala puno tebi i tvojim lepim zagovornicima. Divni su, naša deca su zaista jako slatka i tako iskrena u priči i u razgovoru. Tako poštena, rekla bih, i uvek spremni da razgovaraju, za razliku od nas odraslih koji se malo teže odlučujemo da govorimo pred kamerama, naročito mi to znamo kada radimo ankete iz raznoraznih razloga, ali evo, deca su zaista za to predivna, sa njima je najlepši raditi i čuli smo njihove probleme, njihove priče, nadajmo se da će ipak nešto i pročitati tokom leta, jer zaista mora to da se radi, moramo da budemo obrazovani i edukovani, pored sve igre, pored sve zabave, pored svih bazena, moramo se malo posvetiti i radu i sigurno sam da će tako i biti, ali pre svega da su nam živi, zdravi i veseli. Hvala mnogo i deci i mojoj koleginici Emi koja je zaista lepo razgovarala sa njima.